pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remo. Kao što znate, Major nam se bliži i tako da sam ja odlučio da odradim onaj pikem koji me nije baš proslavio prošli Major, ali se nadam da će ovaj biti bolji. Razmislit ćemo detaljno o svemu i svačemo da vidimo koga ćemo gde da stavimo, pa ćemo onda da vidimo da li će oni proći, šta nam je to u glavi i šta će sve tu da se desi. Naravno, nema G2-a na Majoru, ali šta da se radi, vi naravno ukoliko želite od 31. do 14. novembra imate kod mene na kanalu naravno da gledate Major. Pratit ću većinu mečeva, s obzirom da će to biti poprilično kasno uveče, ne verujem da ću baš biti live do 4 ujutru, ali bit ću tu. YouTube trolo, najverovatnije vi banite da gledamo zajedno Major. Nadamo se ovaj put da će biti upravo put ka Diamond Coin, barem se nadam. Vidjet ćemo. Naravno, ukoliko ste novi, brzo like, subscribe. Ne moram to stalno da pričam, ali znate već kako ide, moram da vas obavestim o tome. Neću previše da dužim. Ajmo mi da vidimo šta nas to ovde očekuje od ovog Majora. Oćemo li, a? You barely made it. Oh, no! Freeze! There's no escape! Damn it, no ammo! Stay there, I say! Surrender! This time luck isn't on your side! Let's check it out. Shit! What the hell is that? Oh crap! You missed, motherfuck! What the fuck is going on? Wow, this must be my lucky day. The link is in the description box. E pa ovako, 4 dana i 22 sata, dobro, imamo vremena da razmislimo o svemu, šalim se. Ovde, ovog puta, ovo što stavimo ovde, tako će i da bude na kraju, da znate. Skapirao sam da samo treba da mrdnem kamericu da bi vi sve lepo videli, ali kad smo sada kod ovog pikema, da vidimo neke... Ovako, kad pogledamo sve timove, ovako odmah, ko vam govori, na primjer, da bi trebalo da ode 0-3? Ja iskreno mislim Greyhound. To mi nekako odmah me vuče da stavim njih. Imperial čak bih stavio da prođe iz razloga zato što mislim da imaju veliku želju, naravno, da igraju Major, ovo je Challengers faza, i da se pokažu pred svojim navijačima. Tako da... Reći ću, ajde kao navijam za Imperial da prođe, pa ću ih staviti ovde. Naravno, možda to dok pogledamo sve ekipe kasnije to se promeni, ali za sad bih rekao da mogu da stavim Imperial baš tu. Furija je još jedan tim koji takođe bi verovatno hteli da se kvalifikuju. Imamo i Zero Nation, dosta brazilskih ekipa, ali nekom Imperial deluje tu onako najviše stabilno. Neko se uvek tu su na sceni, pokušavaju, rade na sebi, tako da imaju dobrog in-game lidera u Fallenu, tako... Biće stvarno teško ovo da se izabere skroz, ali nije nemoguće. Vitality definitivno vidim da prolazi dalje, to bez obzira. Sad razmišljao sam da ih stavim 3-0, ali nekako mi je... Nekako sam iz fazona kao, paz... Možda i ne bude čak 3-0. Outsideri su još jedna ekipa koja mislim da bi... trebalo da prođu dalje, igraju poprilično sporan kanter da budemo realni, ali po meni ekipa koja može da definitivno prođe dalje u Legends fazu i da tamo se kvalifikuje za Major, playoff, kako god. Sad je pitanje da uporedimo neke ekipe koje mogu još da se pokažu, možda čak i IHC bude 0-3 iskreno, ili Greyhound ili IHC, samo da se ne padnu jedni protiv drugih i za 0-3 i da dobije Greyhound, znači poludeo bih, ali i HC mi deluje da može da bude 0-3 isto. Sljedeća ekipa koja prolazi dalje definitivno jeste OG, verujem u Nexu, verujem da može da dovede ovu svoju ekipicu tamo do Legends faze i nadamo se da će to i biti slučaj. Cloud9, to bez razmišljenja, znamo koliko su jaki i šta sve mogu da urade od svih ovih ekipa. I sad, koga staviti za 3-0? To je pitanje. Koga staviti za 3-0? Jer nekako, kad pogledamo sve ove ekipe, jedino Furija da nas iznenadi pa da bude 3-0, ili, ne znam, nekako, teško je da se vidi ovde šta će, kako će, od ovih ekipa, BNS isto takođe dobro pokazao.
Ne znam da li bi trebalo da verujem u njih i da ih stavim da prolaze dalje, jer već su uspeli da prođu jednu fazu. Sad, realno protiv svih ovih ekipa, BNE ima poprilično dobre šanse. Možda Vitality jedino gde mislim da nemaju šanse, ali protiv svih ovih ostalih ekipa deluje mi da mogu da igraju sa njima. Imperial, sećate se, već su jednom dobili na prošlom majoru, tako da... da li staviti da prolaze dalje? Hajde za sad neka budu tu pa ćemo da razmislimo posle o svemu. I još jedna ekipa nam je ostala samo da prođe dalje od svih ovih. Ovako na papiru, kad pogledam sve ovo, iskreno mislio bih da to može da bude Big. Tapsen se uvek dobro pojavi sa svojom ekipom na majoru. Maus NXT, tači ne NXT, nego Maus, nešto ne verujem. Ne znam zašto, ali ne verujem da mogu da prođu dalje. Možda se varam, možda se definitivno varam, ali sad za sad mislim da od svih ovih ekipa koje sam izabrao, da ne bih stavio Maus tu. Više bih stavio Big nego Maus. Fnatic, oni su džene, možda odigraju dobro, imaju dobru ekipicu realno, ali da li verujem da mogu da prođu u sledeću fazu Majora? Pa, mislim i da ne, da budem iskren. IHC, naravno ne, Gamer Legion, jako su dobili G2, stvarno mislim da ne bi trebalo da prođu dalje. Kažem, dosta ekipa ovde kao što je Zero Zero Nation imaju veliku želju da prođu dalje, ali kad bih stavio Big ovde da vidim da li je to lista koja se meni sviđa. Kad pogledam ovako, 3-0, 0-3, ok, Vitality, Outsider, OG, Cloud9, to su mi kao četiri sigurna koje bi trebalo da prođu dalje. BNE, Big, Imperial. Imperial je čisto ono iz srca, iskreno. Nije više ono razmišljanje, Imperial je čisto ono iz srca, ali... Biće gusto. Biće gusto definitivno za ovaj Diamond, zato što realno je... Ja mislim do samog majora da se neće, do samog finala da niko neće moći da pretpostavi. Možda ćemo sada vidimo kako igra u Challengers fazi, pa kad dođe onda Legends faza da vidimo šta i kako dalje, ko je na kom nivou, ali za sad stvarno nemam onog glavnog favorita za major, kao što je to na primjer bio FaZe Navi na prošlom majoru i to, tako da... Mora da se razmisli. Stvarno je teško kada razmišljaš o svemu, da li, ko, kako, ne znam, nešto ja u EG, na primjer, ne verujem uopšte da mogu nešto da urade na ovom majoru. Ove ekipe nekako, sve evropske ekipe i naravno Imperial tu i Furija koju sam stavio 3-0, to je samo iz razloga što mislim da jednostavno igra se kod njih tamo i da oni žele da se pokažu pred publikom, imaće svoju publiku, čak će i Challengers faza, ako se ne varam, nisam tačno proverio detalje, mislim da mi nešto kroz maglu, da će Challengers faza takođe biti pred publikom, tako da to je veliki plus za ekipe koje dolaze iz Južne Amerike, pod Brazila naravno, tako da Furija će ostati tu, Imperial isto. Mislim da sam zadovoljan sa svojim pikom, iskreno. Vitality, Outsider, OG, Cloud9, BNE, Big, Imperial. Mislim da sam zadovoljan sa svojim pikom, da budem iskren. I nadam se da će ovo puta to da bude to. Neću menjati ništa, obećavam. Znači ovako kako bude sad, tako će biti, jer sam na prošlom majoru radio ovaj klip i onda sam u nekom trenutku skapirao, ok, možda ovo nije najbolje, pa sam promenio, a nisam vas obavestio sa YouTube-a, obavestio sam ljude sa streama, ali eto šta je tu je. Neću menjati, ovako će da bude. Mislim da je to otprilike to. Update picks. To je neki moj lok. Sad, na vama je da li hoćete da ispratite ili ne, ali ovako, s neke realne tačke gledišta, mislim da ovo definitivno moguće da se desi i da ćemo baš, barem ovih 7 ekipa dole videti da prođu dalje. Možda prođe i Furija, ali ne samo s rezultatom 3-0, zato je to uvek je 0-3, 3-0 je poprilično veliki gamble, to pričamo stalno kad radimo ove predikcije, ali nadamo se da ćemo ovog puta uspeti da uradimo to i da ovde imamo poprilično zanimljive match-upove, tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, znate već kako ide. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, iskreno mislim da postoje velike šanse da prođemo ovde i da
idemo ka dobrom putu, ka tom Diamond Coinu. Vi naravno, ukoliko niste lajkovali i niste se subscribe-ovali do sad, obavezno da uradite to brzo. I kao što znate, nastavite da gledate do moje, nastavite da idete deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.